Deci za laku noć. Pinokio. U malom selu na obodu čarobne šume živeo je stari drvodelja Geppetto. Jedne večeri, usamljen i umoran, izrezbario je drvenog dečaka i uzdahnuo. Kamo sreće da si pravi dečak, barem ne bih bio sam. Te noći zvezda na nebu zatrepta jače nego ikad. Magija je sišla s neba i dotakla drvenog dečaka. Ujutro lutak je otvorio oči, protegao ruke i skočio s radnog stola. Tata, ja sam živ! Jel sam ja pravi dečak? Upitao je Pinokio zbunjeno. Geppetto je zanemeo, zatim zaplakao od sreće. Ne još, sine, ali imaš srce, a srce je prvi korak. Vila istine koja je začarala Pinokija dala mu je zadatak: postati dobar, hrabar i iskren dečak. Samo tada će postati pravi dečak. Pinokio je krenuo u svet željen avanture, a na putu je sreo lisca i mačka, dvoje varalica. Kuda si krenuo, drveni prijatelju? Upita lisac, zlobno se smeškajući. U školu, hoću da budem pravi dečak, reče Pinokio veselo. Mačak se zlobno cerekao. Škola je dosadna, dođi sa nama na ostrvo zabave, tamo nema pravila. Pinokio se kolebao, ali radoznalost je pobedila. Ostrvo zabave bilo je puno slatkiša, igara i smeha, ali uskoro deca su počela se pretvarati u magarce. Pinokio je osjetio kako mu rastu uši i rep. Šta se dešava? Vrisnuo je. Tada se pojavila vila istine. Pinokio, jesi li išao u školu kao što si obećao? Pinokio spusti pogled i reče: Da, išao sam, učio sam celo jutro. U tom trenutku nos poče da mu raste. Šta se ovo dešava? Viknuo on. Lagao si, Pinokio, sebi i zaboravio si šta je važno. Pinokio je plakao. Želim da budem dobar, hoću da se vratim kući, želim da budem pravi. Vila ga je spasila u posljednjem trenutku. Povratak kući bio je težak. Usput je morao spasiti Geppetta, koji je krenuo da ga traži i završio u utrobi džinovske ribe. U stomaku morske zveri Pinokio i Geppetto su razgovarali. Zgrešio sam, tata, lagao sam, slušao sam pogrešne ljude. Greške nisu kraj, sine. Kraj je kada odustaneš, a ti si se vratio. Koristeći pamet i odvažnost, Pinokio je pomoću drveta i vatre naterao ribu da ih izbaci na obalu, a kada su se vratili kući, vila se ponovo pojavila. Pinokio, naučio si šta znači biti pravi dečak, ne od drveta, već od duše. Uz blistavu svetlost Pinokio je postao pravi dečak od krvi i mesa. Geppetto ga je zagrlio i rekao: Moj sin. A Pinokio je šapnuo: Zauvek. Čiča miča i gotova priča.